I kolege, dragi prijatelji, dobrodošli. Meni je zaista veliko zadovoljstvo da ste se odazvali u ovolikom broju i imali smo zapravo još ljudi koji su zainteresovani za ovo i oni će, pretpostavljam, u toku trajanja projekta da se kako ko može uključuju. Moje ime je Vasilije Milnović, ja sam koordinator ovog projekta za Srbiju. I inače ovdje radim kao rukovodilac Centra za nauku, to vam ništa ne govori, to je mjesto gdje se pišu i implementiraju projekti. Vidjeli ste agendu, pretpostavljam svi, pa ću ja sada sa najvećim zadovoljstvom predati reč našem direktoru, profesoru doktoru Aleksandru Jerkovu, da otvori čitavo. Poštovane kolegice i kolege, dragi prijatelji, dragi saučesnici u ovom našem malom poduhvatu i ljudi na koje se uvijek oslanjamo, oni koji vole univerzitet, vole univerzitetsku sredinu, koji vole bibliotekarstvo i kojim je stalo do toga da kada se i univerzitet i naš bibliotečki život šire u svim onim pravcima koji su važni za to da budemo u skladu sa savremenim društvom, sa vremenom u kojem živimo. Tako da smo jako radosni da vas vidimo danas ovdje, iako je ovo samo mali početak. Sad, pa sada i meni jako milo daje reći, ja bih mu još radije vratio, jer smo obojca u nekoj vrsti sosa s tim što je on krivlji, jer je on napisao projekt. A ja se krivim što, eto, hoću sve, pa hoću nešto što je neobično. Dakle, milagro je neobična reč, moram da se naviknemo na nju, ako su mi dobro objasnile naše partnerke i klijenke, je u stvari jedna vrsta dobrog činjina, nekog geste koju činite da bude dobro. Tako da je zgodna akronim napravljen da bude simpatičan, ja se nadam. Druga stvar je u kom smeru je on okrenut. Je okrenut ka migrantima. U svim kapacitetima te reči koja nam može da obuhvati. Od standardne ekonomske emigracije do najbrutalnijih činova raseljenih lica i ljudi koji su u pokušaju da pobegnu od najvećeg zla koje su pretrpili i doživjeli. To će reći, znači, jedan deo populacije koja je posebno osjetljiva i drugih nam je posebno stalo i koja je veliko pitanje za ceo svijet i dramatično pitanje za Evropu. I sve više pitanje za ovu malu Srbiju, u kojoj se danas već na svakom koraku susrećete sa ljudskim sudbinama koje su obeležene ovim civilizacijskim procesom o kome je teško bi govoriti, da ne znate kako budete više senzibilni i osjetljivi ili grubi u oceni svega onoga što zapravo stoji za to. Neimaština na koju čovjek beže po svetu ili pak želje za tim da nađe, to je već dovoljna muka, zašto bi bilo gde bilo tako da ne možeš tu gde jesi da živiš kako treba. To je stvar, avanturistički duh. Volja za učenje, svi smo putovali po svetu, učili i tragali za nečim drugim. To su teške teme. Univerzitet se sada sa time tek suočava. To znači više nisu strani studenti koji su decenijama dolazili na neke katedre, ne na sve, ili na neke programe koje smo mi želi da primimo još i više internacionalni nego što su oni bili na univerzitetu. To volja da odete negdje da se obrazujete, pa na tome je Srbija izrasla. Ako pametno pogledate, naša sudbina u 18. i 19. veku zavisila je od toga što će se ljudi obrazovati negde i vratiti u zemlju Srbiju da u njoj podignu institucije, procese, oblike svesti koje omogućavaju se ovoj naciji svim stanovnicima, bez želje da se to svede na jednu etničku kvalifikaciju, dakle da napreduju dalje. Ali to je univerzitet znao, zato što su ti ljudi, vraćajući se iz sveta, donosili prakse, običaje velikih univerziteta na kojima su razvijali svoje najbolje kapacitete i to su veliki ljudi u Srbiji. Gdje god se okrenete, nađete nekoga od njih. Ovo je sada nova situacija za nas, sve. Od toga da kad uđete u KFC ili u autobus, susrećete ljude koji su tu poslu, do toga što smo pre nekoliko godina videli kakva je to strahovita, opet biram reći, strahovita ljudska bujica koja je prošla kroz Srbiju većim delom razdržavajući se tako dugo. I gde smo gledali porodice, decu, nezaštićene ljude i gde se nismo znali kako primiti. E sad univerzitet sa tim treba da se suoči, znači bit će ljudi koji tu žive, koji će se nastaniti,
koji za vreme dok su u Srbiji, ne želeći da prejudiciram, treba da pronađu oblike života i oblike obrazovanja. I oblike one delatnosti koju mi reprezentujemo. Da pronađete informaciju, knjigu, sadržinu i da pronađete sebi slične, drage ljude koji u bibliotekarstvu pokušavaju da ljude usmeravaju i da na neki način im pomognu njihovom traganju. Dakle, napravite jednu vrstu društvenog centra u kojoj će čovjek ući ne samo zato što je hteo da uzme jednu informaciju ili knjigu, nego u kojoj čovjek ulazi zato što zna da mu se tu može nešto dobro dogoditi. Kad ne zna šta traži, da tad uđe u biblioteku. Čime sam se približio situaciji u kojoj će se nalaziti i ova populacija. Jer, kažem opet, lako je sa ljudima koji su došli studiraju, koji su već odabrali, ali šta sa ljudima koji su se zatekli negde u životu, koji ne znaju šta bi, koji su izbunjeni, dezorijentisani, traumirani i užasno ti koji su pred moćnim izazovom da se uklopi u taj novi život. Mogao bih kad prilike budu uspile, kad budemo razgovarali, da vam pričam kako je izgledao moj skromni mali put u svet kad uzmete dva kofera i živite godinu dana sa ta dva kofera. Ali to je i odlazak na školu. Kad nemate ta dva kofera, to je već veliki problem. A kad nemate određen put kojim idete, nego tek tražite put, e, to je ono mesto gde mi vidimo da biblioteka mora da obavi nekoliko važnih funkcija. Jedna je da nauči kako da pristupa ljudima, kako da ih integriše, kako da im objasni u kakvo se društvo, kakvu istoriju, kakvu kulturu, sa kakvim ljudima ovde sreću. Dakle, da nauči kako da im to prenese u takvoj jednoj situaciji koja je za nas neobična, gde su to korisnici sa drugačijim potrebama i drugačijim momentumom u životu. Druga stvar je da kad to nauči, i to će biti glavni zapravo proizvod naših programa, jer mislim i mi smo ovde došli s iluzijom da ćemo sada preokrenuti probleme migracione populacije u Srbiji, to se neće desiti. Mi ćemo tome doprineti, najviše što znamo ono. Ali ono što mi želimo, to je da kad steknemo to iskustvo, kad budemo to naučili, da to prenesemo univerzitetu, da univerzitet razvije te kapacitete, da se senzibilizuje, zbog čega ste danas i vi ovde, da sve ovo naučimo, da počnemo da imamo ne sentimentalno osjećanje, to je lepo, nego praktično osjećanje, tu gde vaše osjećanja proizvode ne suzu u oku ili dragost u srcu, nego konkretan čin, delovanje, rad. To je naša namera, da na taj način pomognemo univerzitetu i ovakvim starim profesorima kod mene, koji potkraju svoje akademske karijere, treba da, ako je to mogućno, ne budu konzervativni, nego da budu otvoreni za nove stvari, za nove događaje. I zato se radujem što ste u ovoj biblioteci, mislim da je ona pravo mesto za to, nezavisno od mene, koji sam ja pravi čovjek i za te poslove i za sve drugo, ali na pravo mesto zato što je ova biblioteka bila ne na repu univerzitetskih događaja, nego uglavnom bliže vrhu, pokušavajući da otvori nove stvari, da negde gurka, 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 pa gde nismo nešto napravili, to je zato što nismo ni s kim i što nam nisu dali prilike ili ljudi. A da smo hteli, hteli smo i da idemo smelo u tom smeru, to već možete vidjeti na nama i po našim rezultatima, gde su između ostalih jeli centri koje smo osnovali, dakle, gde su dakle, naše pretražive biblioteke, gde su projekti koje smo završili, gde je digitalni itinere. Evo, prošetajte po Beogradu, među vrlo kvalifikovanim ljudima koji kažete pravili su oni tamo u biblioteci digitalni itinere, pa se da spituje šta je to, to se ugrađuje negde ili kako ide. Ni mi to nismo sve baš naučili, ali smo učili strpljivo i vredno dve godine i napravili nešto što će se tek pokazati kada Univerzitet u Beogradu sve svoje legate sa svoje zaveštanja, kao što je naša divna Marangova kuća, kad sve te takve legate bude jednom univerzitet uspio da okupi, onda će se ovo naše iskustvo i jedan način pristupanja njemu ovo vidjeti. Mi, kao što ćete danas čuti od mojih ovih dragih kolega i prijatelja, mi ovo radimo sa Sijenom i Utrehtom. U Sijeni to je jedna vrlo specifična institucija koja je neka vrsta, što bi sad klinci rekli, interfejsa, napravljena između italijanskog univerziteta i
populacije koja dolazi, da pomogne upravo da bi se premostila taj korak. I mi smo svi ovog leta trčali da tamo vidimo to, da malo naučimo, da malo razgovaramo s ljudima, oni imaju veliko iskustvo i oni su već, dakle, uhodili se u svemu tome i imaju, dakle, jednu vrlo dobru praksu. Ja sam, recimo, bio na dva kursa gde je bilo postotinak migranata. Mi specifične grupe iz nekih zemalja gde su ljudi dolazili, tako da čitav niz iskustava i pritom je Siena ne baš kao Srbija prolazna stanica za mnoge, za neke će biti možda i konačna, ali za mnoge, nego je Siena jedan od najlepših gradova u Evropi u kojoj kad dođeš pitaš se pa što pre nisam došao, a ako si tu misliš to što bi onda to što odlazio kad sam već došao. Znači, to je prosto neodoljivo koliko to lepo, znači osjećaj starine tog 14. i 15. veka Italije, to prosto pleni ljudsku dušu, misliš se, Bože, a gde su naši takvi gradovi, što su to slupali, koji su ih slupali, što smo to izgledali. I Utrecht koji ima specifično, dakle, iskustvo takođe, pre svega zato što je to severna strana, dakle, ovog puta migrantskog kroz Evropu, takođe jedna završna stanica, zato što ima iskustva u obrazovanju, u edukaciji, dakle, takvih pristiglih ljudi, tako da je Utrecht, dakle, druga tačka i kao što vidite, Evropska unija to prepoznala, napravila jedan trougao i preko Erasmusa dala ovom projektu, da pohvalim kolege koji su to kreirali, izuzetno visoku ocenu. Ja se više nego ponosim, pogledajte da je od 420 aplikacija bilo manje od 20%, mislim da je 17% prošlo i da je projekat dobio najviše ocene u svemu tome i nepodeljenu podršku, pa to je za nas fascinantno. Sad kad bi Evropa odrešila malo džep, nije baš da Evropa nema i više, to bi nama kao jedan znak validacije takođe značilo, ali dakle dali su nam jednu malu sumu sredstava koju ćemo mi vrlo rado da podelimo sa svim učesnicima u ovom projektu i pre svega sa migrantskom populacijom kojoj smo okrenuti i s kojom želimo da radimo i to je naša osnovna propozicija. Šta ćemo da radimo, to će kolege reći detaljnije, ali samo da znate da je ceo sistem. Dakle, od toga da prosto pristupimo ljudima, da ih edukujemo, da ih zabavimo, da ih okupimo, izdružimo, da ih upoznamo sa tim šta znači biti u Srbiji, kako je to država, društvo, pravo, pravda i tako dalje, ali da vide oni kako to izgleda u našem pristupanju u Evropskoj uniji i kako se mi borimo sa sobom i psijoma nevedivim i šta radimo. Eto, to je, dakle, sadržina našeg projekta, on traje 2 godine, on počinje, dakle, danas, kao aktivno, neki od ovih programa počinju, dakle, iduće godine, do tad moramo napravimo još specijalne instrumente, da podignemo sajt, da organizujemo sve, dakle, da imamo sastanke sa tim, što oni zovu lokal assembly, nikad ne znam kako to povedati, sa nekom lokalnom zajednicom, skupinom ljudi koji treba okupljati. Ove smo projekat već prezentovali, zahvaljujući našim dragim prijateljima iz Crvenog krsta, pre nekoliko dana u ovom istom prostoru gde su slavili divnu godišnicu. Evo vidite ove tragove u službu, to su slike iz Lozane, gde će idućeg leta biti LIBER, najveća konferencija univerzitetskih istraživačkih biblioteka u Evropi i koja je nama posebno važna zbog Archibalda Rajsa i istorije koju je on zasnovao sa nama na tom mestu. Tako da te slike iz Lozane smo se na radošću prikazali i ovde ove stoje. Tu smo ga predstavili, ja sam nekoliko reči o projektu već rekao i na Senatu, koji je bio izmešten na Goču, tako da sam stigao pre 5 minuta, izvinite što vas nisam možda dočekao jutro, sam bukvalno sam 3,5 sata putovao, su raskopali drum između Goče i Kraljeva, tako da sam se borio sa onim mašinama, kopačima, bagerima, čudima i jednostih. Ali je Senat na to, naravno, lepo reagovao, to je bila minimalna informacija, još mi nemamo sadržine koje ćemo podeliti sa njima, ali smo da znate da treba Beogradski univerzitet u svom najvišem stručnom telu prati naše aktivnosti i da mi ovo radimo sa njihovom podrškom i sa njihovim znanjem i odobrenjem. Eto, to je jedan mali ambijent u koji ste stigli. Ljubazno vas molim da, ako možete, da nas zavolite ovako kako jesmo. Mi bismo volili da vam budemo simpatični, draži, mlađi u mom slučaju svakako, ali mi smo evo ovo što ste zatekli i ja vas ljubazno volim, imati za nas razumevanja za ono što možemo i za ono što možda ne možemo. Pomozite nam, zato smo vas zvali, mi smo vas zvali što mi sad vama nemam
šta možemo da damo i učinimo, nego smo zvali da se udružimo i da nam pomognete, da ovo uradimo najbolje što možemo, a ja vam garantujem za ovo još vremena i energije što imam i hoću da podelim sa svima, da ćemo se mi truditi koliko god možemo da budemo najbolje što možemo. To vam garantujem sigurno. A vi nas dakle podržite i evo, imam skromnu želju, zavolite nas, da osjetite da je ovo i vaša kuća, da živimo zajedno ovde i da otvorimo KPI univerziteta za jednu od najugroženijih populacija u ovom trenutku u Evropi. To je toliko plemenito da ne može biti plemenitije i ako univerzitet počiva na bilo čemu, ja to ponavljam besomučno kojima sam dosadan, opraštajte mi, ali ja ću to ponavljati do poslednjeg daha svoga života, univerzitet počiva na ideji humanosti i na visokim humanističkim idealima. Oni se ovde jako, jako dobro mogu ispoljiti i mi njima služimo i dobro nam došli. Evo, dakle, sad opet ja. Više puta u životu mi se desilo da sad treba da budem pametan posle profesora Jerkove. I to mi je baš jednostavno. Ja ću se držati za to projekte jer ipak sam ga ja pisao zajedno sa partnerima, ako računam imam neke šanse tu. Dakle, samo da vidim da li ovo funkcioniše, gledajte ovo. dakle, projekat Milagro je skraćeno od ovoga što možete pročitati ovde i tamo. I ja bih rekao da je ključna sintagma u čitavom ovom naslovu Growing Together. To je jedan od razloga zašto je projekat dobio jako, jako dobre, kao što je profesor Jerko pomenuo, jako, jako dobre ocene od strane evaluatora. I sad ima više razloga, ja ću navesti dva. Jedan će vam biti jasan iz slajda posle ovoga. Dakle, on je finansiran u okviru programa koji mi u Srbiji najčešće zovemo CERN, dakle, Citizens Equality Rights and Values program ove Evropske unije. Prolaznost je bila jako mala. To je samo garantiranje projekta, je negde kompliment. A jedan od razloga je već profesor Jerko pomenuo, to je činjenica da akademske institucije koje čine konzorcijum ovog projekta izlaze iz svog svakodnevnog kurikuluma, iz svojih, kako da kažem, svakodnevnih rutina i pokušavaju da se uhvate u koštac sa nekim ozbiljnim temama, društvenim temama, na društveno odgovoran način i to je nešto što je ovaj projekat katapultiralo, da kažem, u smislu bodova. Postoji još jedan razlog, takođe pomenut, a to je geografija ovog projekta. Vi svi znate da je Srbija na toj, malo to ružno zvuči kad se kaže migrantskoj ruti, takođe to je zemlja koja ima veliko iskustvo sa, hajde da kažem, izbeglicama iz naših krajeva. Takođe Italija je zemlja koja ima takođe ogromno iskustvo u tome, a Holandija je jedna od preferiranih krajnjih destinacija, jedna od ne jedina, i taj trougao koji je već spomenut je prepoznat kao jako dobar u smislu geografije ovog projekta. Partneri su, dakle, ova asocijacija i Siena koja radi isprepletano sa ovom Siena International Studies koji su pridruženi partneri, to znači nisu na budžetu kad su pridruženi partneri, dakle, to su ljudi koji imaju ogromno iskustvo, malo kasnije ću reći malo više o njima, Univerzitet u Utrehtu, vrlo zanimljiv univerzitet, i naravno Univerzitetska biblioteka. Asocijacije iz Siene vode ljudi koji imaju zaista ogromno iskustvo, sama asocijacija je mlada, ali ona je nastavila put prethodnih asocijacija koje su vodili isti ljudi. I Elena Selaj, koja je project manager ovog projekta, je neko ko je implementirao 46 evropskih projekata do sada, uključujući i ogromne projekte. Ona je bila i evaluator u Briselu i mi je ovako interno zovemo samuraj, jer nikad nisam video ženu koja ima odgovore na sva pitanja, ona je prva koju sam upoznao tako. Dakle, to nekako znači i nama, jer znate da ste u dobrim rukama i da zaista to radi neko ko ima iskustva. Univerzitet u Utrehtu, odnosno jedan njegov delić koji se zove University College Utrecht će raditi na ovom projektu. Svi ljudi koji se bave rangiranjem univerziteta ili otvorenom naukom jako dobro znaju za ovaj univerzitet, zato što je on na onim listama, Šangajska je najpoznatija, nije jedina, uvek jako, jako dobro plasiran, plus 50 na svetu, na nekim listama je bio i među 20, a onda je odlučio da ne bude više na tim listama. I odbio je da bude na listama, odbio je da sarađuje sa velikim izdavačima i u potpunosti se pridružio tom ekosistemu otvorene nauke.
jako specifična i jako hrabra stvar. Ovaj, a pošto mi volimo takve specifične igrače, to s njima ćemo da radimo. Oni imaju jedan jako ozbiljan deo ovog projekta da iznesu. Ovu lepoticu prepoznajete, pretpostavljam. Dakle, univerzitetska biblioteka, jedna od tri Carnegieve biblioteke u Evropi. Neću mnogo pričati o tehničkim stvarima, ona je do sada prepoznata kao jedan pouzdan partner, da kažem, u međunarodnim konzorcijumima, takođe u saradnjama sa našim ministarstvima različitim. Ove, i ja bih ovako iz nekog mnog iskustva rekao šta je to što je prednost univerzitetske, mi jako brzo možemo da napravimo interdisciplinarni tim. To se pokazalo od ključnog značaja kada reč o projektima. Jer u projektima vam treba interdisciplinarni tim. A akademske biblioteke su sjajna mesta za to, jer kod nas ne rade samo stručnjaci iz oblasti bibliotekarstva koje imamo, nego i iz drugih oblasti takođe, ove, imamo i doktore nauke iz drugih oblasti i to je jako važno u implementaciji nekog projekta. Dakle, ta interdisciplinarnost je možda i najjača strana univerzitetske biblioteke. E sad, ovaj projekat podrazumeva i stvaranje mreže lokalnih partnera, ovaj, i mi smo već u toku pisanja projekta sarađivali sa pojedinim lokalnim partnerima, oni su na ovoj vašoj levoj strani. Dakle, to je Kancelarija Poverenika za zaštitu ravnopravnosti Republike Srbije. Jovana me upozorila, moram na srpskom da kažem tačno, Centar za zaštitu i pomoć tražiocima azila. A na engleskom je ovako, da. Da. Ove, i Terraforming iz Novog Sada, to je jedna NGO sa kojom mi već jako, jako dugo sarađujemo, jako uspešno, rekao bih, od 2017. ako se ne varam. Ove, međutim, projekat dozvoljava uključivanje i drugih, naravno, partnera i ovaj event, po znacima navoda, je jedan od razloga da vas sve obavestimo, sve zainteresovane partnere o ovom projektu. Dakle, mi smo već stupili, kao što je profesor pomenuo, u kontakt i saradnju sa Crvenim krstom Srbije i evo vidite, dakle, jedan segment samo te saradnje i imam otprilike već neke ideje, malo smo i popričali sada šta bi to moglo da bude u okviru ovog projekta. Naravno, mi želimo o svemu uvek da informišemo i Komesarijat za izbeglice i migracije Republike Srbije. Univerzitet u Beogradu je naša kuća i oni su naravno uvek tu. Jedno takođe zanimljivo partnerstvo sa kojim smo već napravili kontakt, a to je Sportsko društvo Crvena zvezda, ono će pomagati u jednom segmentu ovog projekta o kome ću malo kasnije da kažem nešto. Inače, to Sportsko društvo ima ozbiljne iskustva za evropskim projektima, začudili biste se. Ovo su radni paketi projekta. Ima ih ukupno 7. I ja ću sada prođem jako kratko kroz sve te pakete. Dakle, ovo je deo ovog prvog Sensibilization. Dakle, ideja čitavog ovog prvog paketa je da prosto upoznamo sve ljude sa strukturom projekta, sa idejom projekta itd. I to znači priča sa vama i drugim stakeholderima, bez obzira da li dolaze iz institucije Republike Srbije ili iz NGO sektora ili iz privatnog sektora. Dakle, svi oni treba da budu, da kažem, informisani. Ovo su slike gde smo moja koleginica Dragana Stolić i ja bili u Sijeni i u njihovih kancelarija. Ovo je slika sa onog izuzetno dinamičnog sastanka celodnevnog gde smo sedeli i mislili u implementaciji projekta. A ova druga je iz pakistanske community tamo u Sijeni, koja je najjača u Sijeni. Oni su napravili jednu večeru za nas i to je bilo zaista sjajno iskustvo. Kebab je inače bio vrh, samo da kažem. I stvarno, kako da kažem, to ostavi na vas nekako traga. Kad se kaže evropski projekti, ljudi odmah pomisle na novac. A nije to. Nego mnogo je bitnija ova komunikacija sa ljudima. Tamo su nas dočekali ljudi otvorenog srca i upoznao sam neke zaista divne ljude tamo. I zaista mi je drago da smo bili tamo i videli to. Drugi radni paket su ovi local assemblies, slavni. Dakle, šta je ideja? To je jedna vrsta nastavka senzibilizacije. Dakle, treba da ih bude 8 ukupno u toku 2 godine trajanja ovog projekta i uvek treba različitih 15 ljudi da budu deo local assemblies. Naprimjer, prvi će biti ovde u univerzitetskoj sačinjen od naših lokalnih partnera. To će biti u drugoj polovini oktobra, svi ćete blagovremeno dobiti mail. Ideja je da se dogovorimo oko radionica koje tek treba da dođu. Drugi, na primjer, će biti među studentima. Imamo jednu školicu u Tršicu gde su najbolji studenti sa različitih univerziteta iz humanistike. Njima ćemo također da prezentujemo, oni će činiti drugi lokal sem. Treći će da bude bibliotekari. Četvrti će da bude sportske, sportisti.
peti će da bude prosvetni radnici, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ideja je da se ta senzibilizacija čini. VP3 je civic education i tu sad ima mnogo onih takozvanih deliverables. Dakle, nismo mi kao univerzitetska odgovorni za sve, nešto će, odnosno dobar deo toga će odraditi naši partneri iz Sijene i iz Utrehta, naročito kada je reč o ovoj aplikaciji, handbooku i tako dalje. Ono što ćemo svi da radimo, to je ovaj deo civic education event, odnosno to je radionica koja je posvećena civic education i ona će također da krene od februara meseca. I ovo je možda i suštinski radni paket, broj 4. Dakle, to je serija radionica na različite teme, između ostalog. Naprimjer, kod nas u univerzitetskoj biblioteci će biti teme vezane za digitalnu pismenost, različite digitalne alatke, to koleginice rade potpuno savršeno i ne postoji bolji od njih u tome. Neke radionice će biti posvećene jednoj vrsti razmjeni iskustava izbjeglica koje smo mi imali ovdje u našim raznim dešavanjima u prošlosti i ovih, da kažem, naravno sa poštovanjem potpuno drugačijeg konteksta, ali neka iskustva su pomalo i zajednička. Neke će biti prosto vezane za civic education u širokom smislu i tako dalje i mi ćemo to da radimo zajedno sa našim lokalnim partnerima. Neke će biti ovdje u univerzitetskoj, neke će biti kod njih, u njihovim prostorijama, neke će možda biti na sasvim trećem mjestu, prilično je velika sloboda u tom smislu u implementaciji. Peti radni paket je letni kamp koji će trajati 3 dana, nemamo još lokaciju, dogovorit ćemo se o njoj. I tu će biti također nastavka, neka od ovih radionica će biti i tamo održana, a imat ćemo i neki sportski event, tu će sportska asocijacija malo da pomogne. Meni je palo na pamet, evo i sad smo pričali, pošto recimo zavisi kakva bude struktura ljudi, ali recimo ako bi iz Pakistana ili iz sličnih krajeva bili ljudi, oni su majstori kriketa, mi smo majstori basketa, eto prilike da napravimo neku raspravu. Ovo je naša omiljena radni paket, dakle ne postoji bolji partner od univerzitetske biblioteke za ovo. Dakle, naši, moje kolege, koleginice i kolege su vrlo aktivne u odlascima na konferencije različite, mnogi su deo programskih odbora, mnogi su deo radnih grupa i tako dalje i računam da jedini od svih radnih paketa ovaj će biti pesma. I VP7 je jako zanimljiv i uvek kada radite na projektima radite 3 stvari. Jedna je dosadna, 2 su super. Ova dosadna je paperwork. Ima ga mnogo, uvek. Ne mora da bude dosadno, vi se ipak bavite implementacijom ideja, može da bude i uzbudljivo. 2 super su stalno putujete i upoznajete stalno nove ljude. I to ne mora da bude super i to može da bude drugačije, ali uglavnom je super. Suštinska reč u projektima je sustainability, ili održivost. Ovaj VP7 treba da pre svih ostalih posluži održivosti. U tehničkom smislu mi smo zaduženi za njega, u tehničkom smislu, dakle pravljenje web sajta za čitav projekat, pravljenje ove vizualne geospacijalne mape itd. Šta je to? To je kad kliknete i izađe vam informacija adekvatna, na primjer o Asylum Seekers centru ili bilo čemu kampovima ili šta god. Idete u observatori, mi imamo već našu Fedru, kao što moja koleginica dobro zna, Dragana, napravit ćemo jednu poseban repozitorijum Fedra Milagro koji će sadržati data sa ovog projekta, ali i neke druge data vezane za temu, ukoliko budemo, mislim, raspolagat ćemo sigurno tim informacijama, jer će dobar deo tih informacija doći iz Sijene i iz Utrehta. Na kraju, evo u ovoj rečenici, to je, kako da kažem, jedan ukratko jedna rečenica šta je ključni cilj ovoga projekta i kao što je profesor Jerkov pomenuo, Milagro je španska reč za čudo. Evo, mi ćemo pokušati da kreiramo jedno, to je ono što za sada možemo da povećamo. Hvala vam, ovdje me možete pronaći. Sada bih zamolio naše lokalne partnere da nam se pridruže ovdje i da kažu nešto o svojim organizacijama. Dakle, mislim pre svega na ova 3 naša lokalna partnera sa kojima smo već ostvarili sada. Bez oblasti. Evo, pošto država ima prednost, ja mislim nekako je prirodno da se prvo obrati pomoćnica povjerenice za zaštitu ravnopravnosti Republike Srbije, Tatjana Pilić. Zavidite. Hvala lepo.
je pala čast da u ime institucije Poverenika za zaštitu ravnopravnosti sada danas budemo ovde sa vama na početku, obeležavanje početka realizacije ovog projekta koji zaista i Povereniku kao instituciji može da pomogne u radu, a nadam se i mi kao partner, institucija nadležna za zaštitu od diskriminacije i unapređivanje ravnopravnosti, možemo da pružimo doprinos realizaciji svih ovih aktivnosti o kojima smo malo pre čuli. I zašto sad insistiram da smo institucija i za zaštitu od diskriminacije i za unapređivanje ravnopravnosti, jer sa aspekta zaštite od diskriminacije ova grupa ljudi, migranti, raseljene, izbjegla lice, tražioci azila, jesu grupa koja je u izuzetnom riziku od diskriminacije vrlo često izložena upravo različitim oblicima i formama diskriminacije, a imajući u vidu situaciju u kojoj se nalazi, razne barijere sa kojima se suočavaju, poput jezičke, kulturološke barijere i svih onih problema o kojima je profesor Jerko govorio, kojih ima i kojih smo svi svesni dvomila, jel? Nisu u situaciji da se obrate odgovarajućim institucijama, bez obzira da li se radi o neznanju, strahu, nepoznavanju propisa ili nekim drugim preprekama koje ih u tome onemogućavaju. I zbog toga upravo mi, iako radimo na zaštiti od diskriminacije, nemamo neki veći broj pritužbi, a svesni smo da se ova kategorija ljudi suočava zaista sa brojnim problemima, jer diskriminacija zadire u sve oblasti društvenog života i sigurno da nejednak tretman uslovljava veoma velike probleme i kod ostvarivanja različitih prava i usluga u svakodnevnom životu. I zbog toga su naši prirodni partneri na ovom polju i pored institucija sistema koja se bave ovom kategorijom ljudi i nevladin sektor. Jer nama pritužbu može da podnese organizacija civilnog društva koja se bavi zaštitom ljudskih prava određene grupe ljudi i tako i sarađujemo sa brojnim organizacijama civilnog društva koje na različite načine dolaze do informacije o diskriminaciji. Neću previše dužiti, samo ću jedan primer navesti. Bankarske usluge kod nas migranti nisu mogli da ostvare bez nekih posebnih uslova. Mi smo radili, odnosno nevladina organizacija radila situacijalno testiranje, proverila mogućnost korišćenja različitih bankarskih usluga u više banaka i nakon preporuke mera koju je Poverenik za zaštitu ravnopravnosti uputio bankama, ova nepravda je ispravljena. To je jedna od situacija, nema potrebe pričam niz drugih koje se dešavaju u našoj praksi, samo ću još jednu rečenicu reći o unapređivanju ravnopravnosti, koje je veoma važan segment našeg rada, jer mi nismo neki represivni organ koji gleda šta ne valja i samo kažnjava, nego pokušava u najvećoj meri edukuje i uključi što veći broj subjekata u svaku meru i aktivnost koja se tiče rasvetljavanja položaja i stanja i vodi ka unapređivanju položaja svih ljudi uopšte. U tom smislu, dakle, eto i nas u ovom projektu, nadam se da ćemo doprineti svojim znanjem i iskustvom i da ćemo preneti i kako i na koji način ova populacija može da ostvari pravo u Srbiji svojim iskustvom, ali i da ćemo unaprediti položaj svih ljudi, neću reći do pune ravnopravnosti, ali jer to je gotovo nemoguće ostvariti, jel? Ali svaki korak koji učinimo jeste veliki korak napred. Nisam previše pričala, nadam se, zahvaljujem se. Imamo jako dobru saradnju sa Kancelarijom Poverenika za zaštitu ravnopravnosti, tako da evo nadam se da ćemo samo da produbimo i proširimo tu saradnju ovim projektom. Dakle, evo sada bih pozvao Ljiljanu Ćumuru iz naše drage NGO Terraforming da nam kaže nešto više o svojoj organizaciji. Hvala puno. Hvala puno Vasiliju i hvala svima vama što ste došli da zajedno zaista porazgovaramo i podelimo iskustvo o ovoj važnoj temi, a bit će, čini mi se, sve važnije u budućnosti. Kao što je Vasilije najavio, ja dolazim iz jedne organizacije, Terraforming, iz Novog Sada. To je organizacija koja je već 16 godina
radi na promociji osnovnih ljudskih prava, borbi protiv diskriminacije, ksenofobije, antisemitizma, anticiganizma, znači bilo kakvih kršenja osnovnih ljudskih prava. Mi smo se malo specijalizirali pa dosta radimo na kreiranju nastavnih sadržaja vezanih za podučavanje o holokaustu i to je neka specijalnost postala, tako da zadnjih deseta godina kroz saradnju sa različitim ustanovama, između ostalog i sa Univerzitetskom bibliotekom, kreiramo nastavne i didaktičke sadržaje i mnogi nisu u elektronskoj formi. Imamo specifični smo po našim edukativnim grafičkim novelama koje se pod jednom kapom zovu Ester i možete kad odete na website kad ukucate Ester grafičke novele da vidite na koji način smo uspjeli da kroz online pristup sakupimo priče koje su bazirane na lokalnim mikroistorijama, koje su bazirane na istinitim pričama ljudi i usveto propraćene materijalima iz arhiva, biblioteka, muzeja i kroz razgovor sa ljudima, odnosno kroz ta usmena svedočanstva. Ono što će biti neki naš doprinos na ovom projektu je, kao što je Vasilije spomenuo, mi već sama naša teritorija Srbije ima to iskustvo migracija, da je dosta našeg stanovništva ovdje već ima ili su sami došli ili imaju pretke, roditelje, pogotovo babi i dede koji su došli ili sa teritorije Hrvatske, Bosne, Hercegovine ili iz nekih drugih krajeva. Tako je i u našoj organizaciji isto, naši članovi, osnivači su isto imali tu životnu situaciju da dođu u Srbiju, da dođu u Novi Sad, a pre toga da prođu neke rute od Bosne do Švedske, Holandije, pa da se vrate i te neke životne priče koje su oni doživjeli bi volili da utkamo i ovaj projekat. I ono što je planirano, Vasilije malo pre spomenuo u jednom od radnih paketa koji će biti posvećen edukativnim blokovima, radionica Everything Will Be Fine, koju bi da izdvojim, gde je ideja da svi naši ljudi koji imaju to migrantsko iskustvo se susretnu sa ovim novopridošlim migrantima koji su se zatekli kod nas u Srbiju i da jednostavno podele sve one probleme, izazove kroz koje su oni prolazili, a uspjeli da ih savladaju, da ih jednostavno podrže i da ih ohrabre na neki način da će sve biti dobro i da zajednički, zaista imamo jako partnerstvo, ja verujem da će u narednim nekim mjesecima se izraziti želja drugih institucija i organizacija da se pridruže i da nam pomognu da zaista grow it together, da stvorimo jednu zajednicu koja daje podršku jednim drugima, da pokažemo razumijevanje, da pokažemo ljudskost, jer mislim da ovi takvi ljudi koji žive ovdje na našim prostorima i svi oni koji dolaze upravo i zaslužuju to. Mi, kao što sam rekao, već dugo sarađujemo sa nevladinom organizacijom Terraformica, njen osnivač Miško Stanišić, koji sam ima jako ozbiljno izbjegličko iskustvo, je jedan od najboljih storytellera koje ja poznajem. I siguran sam da će on tu svoju veštinu upotrebiti na radionicama. I sada dolazimo do Jovane Minčić, predstavnice Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila, nama izuzetno bitnog partnerstva, pa evo Jovana, neću ja da pričam, izvoli predstavi organizacije. Hvala najljepše, Vasilije, drago mi kao se lijekovo i na pozivu, i na ovaj događaj, i na učešće na ovom projektu koji smatram također veoma korisnim, jednim korakom napred i inspirativnim u svakom smislu za lokalno stanovništvo također, za izbjeglice. Naravno, ja dolazim iz Centra zaštite pomoć tražiocima azila. Naša organizacija od 2007. godine pruža pravnu, psihološku i pomoć integraciji izbjeglicama, tražiocima azila, sada dosta aktivno sa izbjeglicama iz Ukrajine također, kako je počeo rat tamo. I nešto što smatram jako, nekoliko, odnosno
aspekata našeg rada koji su prilično jedinstveni jeste da obuhvatamo profesionalce različitih profesija, odnosno i pravnu dimenziju i ovu psihosocijalnu integraciju, te možemo i da sagledamo iz različitih perspektiva određene fenomene, probleme, potrebe izbjeglica. Naravno, i svakako prisutnost na terenu i negdje rad u različitim sredinama i različitim zajednicama. I to je nešto što smatramo, od početka smatramo veoma važnim, a to je koliko je važno raditi sa izbjeglicama, koliko je važno raditi sa domaćim građanima. I jedno je Beograd koji je kosmopolitska sredina, ali na terenu u malim sredinama imate gdje je centri za azil, prihvatni centri kasnije budu smešteni, su mjesta gdje ljudi vrlo često nisu imali kontakt ni sa strancima kojima nije poznata, ni regulativa, ne znaju ni da li oni mogu da žive tu ili ne, nekad se pitaju da li je prosto na njima da odobre ili ne odobre. Tako da mislim da je jako važno raditi na uspostavljanju mosta, na stvaranju mjesta susreta. Ja često to kažem, znači prilike da se upoznaju dvije zajednice, jer bez toga, nažalost, nije moguće razvijeti se ni napredovati na bilo koji način i naravno uključiti izbjeglice koje tu jesu. Jer ono što se nažalost dešava posljednjih par godina mnogo više je da imate dve zajednice koje žive na jednoj teritoriji, a da zapravo nema kontakta i komunikacije. Tako da je ustvarivanje svakodnevnih prava i to. Hvala. Jovana, ti si nam dovela i jako drage goste, možemo li da ih upoznam? Ne. Da. Da, ja sam pozvala neke od naših korisnika, živio i želeo da se možda predstavi, a tu smo, pa ako bude neke dobro pozvali. Da, pozvali. Možete dođe. Dobro, hvala. Ja sam prvi put ovako toliko ljudima sedim da pričam, ništa mi čutali. Ja ova sve razumijem sve šta pričate, razumijem sve, ali gledam uvijek sve, pošto ja dugo već radim sa APS-om, to su moji kao advokat, oni su mi završili svoje papire, ako mi trase šta god treba. Ako ja sam došao u drugu državu, ovdje ja ne znam gdje će da idemo, gledam na to je problem. To s njim imam kontakt da ništa znam, pošto ja sam došao u drugu državu, ovdje ja ne znam šta je, kako je situacija. Došao da ništa da ja znam, onda sam ja neke, ništa razmišljam da ništa ću mene biti, da je to zbog posao i zbog kako da izađem, kako. Razumim, svaku državu ima posebno svoje, ima zakoni, svoje zastavice, sve ima sve posebno. I ja sam dugo ovdje u Srbiju, ali to što neki teško situacija sam prošao, neki mi bilo lakše, ali glavno mene, kao Belgrad, to je velika grad. Ja sam došao do Pakistana, Pakistan je veća grad, to je veća država i ima više ljudi. Tako da, tu ima ovaj migrant, mi glavno tome pričam sa migrantom. Migrant šta je problem? A oni dolazi do druge države, nije bitno Pakistan, Afganistan, nije bitno koja država, oni dolazi u Srbiju da turisti, da samo da bi stigli Srbiju, da bi prođe neku Europsku uniju, da se ima bolje život, da bolje radi. Ali to su ljudi koji dolazi, oni ima dobro u škole, neki profesor su, neki su advokati. To zašto da stalno ljudi više su platili da se uči, da se nuči, da imaju fakultet, pa onda tamo ne može oni nađi posao i glavno to je problem, pošto tamo je velike države. Ne može da nađu, pa onda oni razmišljaju, hajde da idemo do odavde, da idemo na drugo mjesto. I kada oni da se krenu, da idu, pa onda svašta ima država, to nije daleko je Pakistan, daleko je Afganistan. I kada oni dođu da se nađu neko gdje je mjesta lepo, da se on samo prvo onda čim stignu, onda oni opet ne znaju gdje ću. To je glavno problem. I tako da ja sam, dobro, ja ću pričati sam u mene, kako mene prošlo, ja tako si klasa, ja isto imam dobro škola, ja sam građevinski inženjer, ali dobro sam ja prošao, nisam ja mislio da sam ja baš hoću taj posao da nađem i
nije bitno to, ja sam hoću da se mučim, da učim, da znam, da ja kako hoću ja da živim. I tako da to je baš realna priča, da i ovi ljudi koji dolaze, oni kad dođu u Srbiju, i oni ako su naš borac, koji ako ima neka lekar, ako neko je doktor, ako neko je inženjer, ako on dođe ovdje da se nađe isti posao da nađe, on hoće ovdje da stane, ne možda i neće. To je glavno, može onda ovdje stane. Da onda on vidi dalje da kako mene neko ovdje da dođe, da ne dođe samo policija, da se ide zatvor u kampu, pa onda on samo beže. I to je glavno, i hoće da odmah bežu, neće da policija s njim boju, neće, hoće da idu dalje. Gdje može da radi, ako idu u Nemačku i Europskom, ja nisam, ja ovako znam, čuvaj se ljudima. Oni idu tamo, ja ovdje, ja mogu da pričam samo šta ima u Srbiji. Ja znam, ja 9 godine i tako ništa sam ovdje u Srbiji, ja znam šta ima u Srbiji. Ja ne znam u Nemačku šta je, ljudi se pričaju. Mene to ne zanima, mene zanima i ovdje kako je. Kako mene ovdje dobro, ja kažem mene dobro, ajde vi ovdje, neće niko da mi sluša, svi hoće kako oni hoće. Ne može niko da se teram, daj da vidim. I to je glavna stvar, da oni migrant, ja iskreno da to je glavna priča, ja ne mogu da ovako da sada kažem da ajde ja ću da pomognem i tu nema pomoć. Ima jedan ovako, jedan stvar pomoć, da kad ljudi stignu, da ima neko da sa njim da se priča, da ima škole i kad, oni neće da mi kad dođu, oni neće mi kaže pravo ime, neće da kaže, ne može. Zašto bojiš? I ja sam kad došao, ja prvo glavno došao ovdje u Belgrad, tu sam bio kratko, neđe oko 2-3 dana. Išto meni apsuje policije. I ja sam rekao, gdje ćemo sad, kaže ima autobus, ajde idem. Oni smo gledali u Cenisu. I tamo sam kad otišao u Cenisu, tu mala mesta ima kampu puno ljudi, ja kad vidim, ne, to sad ima moja prava mesta, gdje su oni, tu ću. I onda gdje se dolazili, tamo bili su stalo, svaki drugi dan. Pa ja sam razmišljio za sebe kako ja hoću, nisam ja gledao drugi, pošto imao porodice, imam dece, imam koji su mlade. I tako da oni svi su razmišljili da samo hoće da idu odavde. Zašto da idu? Ovi bi ljudi ostali ovdje u Srbiji. Zašto da idu? Pošto oni ovdje nema ništa da ne vidi se oni, da se može nešto ima neki dobro pomoć. Ili da ima nešto za porodica, za sam, kako da se živi. Ovdje može da se čovjek sam da se razmišlji, da ako idu u Nemačku, oni tamo dobi kampove, državne pomoći, neke pare, neke stvari, bilo šta. I ja sam ovdje, ja više vremena sam bio u Senisu, tamo ima ziranska kampa, ali ja sam isto radio ziransku kampu. I nisam ja čekao nikom da se neko da mi dođe, da mi donese arame, ja sam samo radio. I teo sam da se radim, hoću ovdje da živim, onda brzo sam učio srpski. Nije mi bilo teško. I nisam ni bio u školu, sam sam učio i imao kontakt gdje treba šta je. Samo da tražim svoj dokument, da ima nešto prava. I dok ja ne dobim neku ličnu kartu, nisam ni došao u Belgrad. Ja ću da vidim kad ga imam, ništa pa ću vidjeti. A onda šta je glavno problema je to da se migrant kad ima nešto prava, da oni da vidu ovdje, da su mi su došli da ima kamp ili kuću ili da ima zastavicu gdje su u školu, ali već oni imaju škole koje ljudi dolaze po 20 godina ili više od 20 godina, oni već imaju škole, nisu tu neki obični ljudi, nisu obični vatom ili nam da samo da se idu. To su oni već imaju, oni su tamo učili, ali tamo šta je velike države, puno gužva, ne možeš da odeš da tražiš posao, imaš ti sve, ali ne možeš. Zašto da stavimo isto kao ovdje Srbi, nije bitno. Sve da ima problema, ne može da čovjek da nađe kako treba. Onda se oni hoće da se idu odavde, da idu odavde, da se nađu ništo, gdje treba, gdje je bolje. Tako je, nema drugo šta da kažem, ako ima pitanje da mi kaže, ja mogu da se ne dovolim. Kad već znam sve, hvala vam puno. Nema drugog načina. Ovaj, da, Ivo. Vi ste sad zaposleni, sad radite, tako? Da, da. Pa recite prosto šta sad radite, gdje ste zaposleni? Ja radim trenutno kao automehaničar. I pošto ja isto sam učio da znam nešto, imam ja građevinski posao, mogu da nađem. Pošto ovdje sad treba, ima neke privatne firme,
oni su drže stranci, radnike, treba oni prevoditi da se oni ne zna jezik, ja mogu to da pomogu, mi pomažem, ima kontakt, idem sa ljudima to. I ovako ja svoj posao kao Alkoma Kenića, svoj ja već radim, ali ne mažem da se radim, hoću da radim, neću ništa da se čekam, može biti do koje. Ali hoću da kao moj posao, da ja hoću da svoj posao da nađemo i onda to mi je još bolje. Imam kontakt i radim sve, sve okolo, sve sa strane gledam, da ne čekam da ja evo već da radim, da ova drugu neću. I kao čovjek hoće ništa da radi, da se ništa hoće da bude kao čovjek normalno kako treba, pošto Srbija to je mala država, ali ovako mene je to. Ovo je super. Mirni su ljudi, dobro, oni su prehvatili odmah svima, ako ovi migranti koji dolazi, ako mi zajedno ovako, hajde da se pokušamo da se nađemo neku koji su dobro dolazili, hajde pitam neku i samo pitam odakle si, ja sam iz Afganistana, ja sam iz Pakistana, odmah se bojimo mi, to su neki talibani, neki su to ljudi, to je glavno problem. I još ovim, da, ako neko da pitamo, hajde ti, šta radiš, oni neće da kažu, neće da kaže pravo ime, zašto ova čovjek do mene ne pita, zašto bi ja kažem. Kada oni vidu da u Srbiji su mi došli do ovdje, mogu mi ništa da može da bude za život, onda oni može da sve kažu iskreno, da hoće sve da se priča i, ali ovako neće, ovako ne može, to je teško ovdje. Evo ja isto sam da prevodim sa ljudima, isto ako neko avsi kurići, ajde pitamo kako se zove, i on neće da kaže ni pravo ime i kao se izrođeno neće. I tako da, još jedan je, da kažem šta. Pa dobro, ja sam isto dobro, to je imao glavno da kažem, ja sam kad bio u Senisu, nisam ni čekao i odmah sam prevatili mi ljudi iz Senise i glavno počeo sam na Zilansku kampu da radim i onda sve okolo, sve Senisa mene zna dobro. To da, isto sam radim spokat vremena korona, isto sam ljudima pomagao kao socijalni radnik i za jedinca, ja vozim malo čitko, malo volim to, izađemo sa njima da se pokupim ljudi, da donesem volisama i poplava i isto vidio tamo i tako da su ljudi odmah su prehvatili, oni mene znaju dobro i pomogli su mene isto kako treba. I onda sam ja sam želio da mene tako odgovara, ja ću tako da živim. I tako da ovako mene to, sad ja država sad ne gledam kao Pakistan, tamo sam ja rođen, sad ovdje živim, to je moje kako hoću ja da gledam, da zaštitimo, da se pomognemo sve zajedno kako treba. Ja iskreno to tako otvorno da gledam, svi ljudi ko mene, moji su drugari, moji prijatelji, oni znaju mene, oni su mene isto prevratili. I tako da oni isto hoće da mene da sve da pomogu. Ti si upravo ostvario cilj projekta Milagros. Tako da, hvala vam puno. Hvala te. Evo sada, najbolje je da nastavimo uz nekakvu zapusku, ja računam tako, ne znam da se slažete sa mnom. Mi smo napravili jedan, kako kažu, tamo oni plemeno gemišt, azijske i srpske hrane, simbolično, pa evo, možemo tamo da poslužite se slobodno, ima i pića, pa možemo nastavimo chit chat, ovako da slušamo jedni druge i da pričamo jedni sa drugim. Hvala vam puno na dolasku.